Rijetko jest, vjerujem ti sad rekao za ove volove što ja držim. Meni dosta naroda kaj na poslu radi kolega, kaj kupi sve frezu, kupi sve traktor. Sad znači idu plaka iz fabrike, da doće na ulju, ja ne bi dao ovaj par volova. Znači, nema šanse da bi dao. Jer njih volim i njih držim zato što su me odhranili i otac je to držao. Ja ne mogu bez nja, ja bi kad bi to prodao, ne dao Bog. Ja bi umro za njima. Ko što je umro jedan ovdje čovjek za volova i ja bi, drugi bio po redu za njih. Vi ste nekako, znači, emotivno vezani ja. Za to. Pa ja, i kad vidi mene srce ko kuća, samo kad je vidim da ne radim ništa s njima. Nalazimo se u repuhu, kako rekoše naši današnji sagovornici, Ostrvo Vokića, je li tako? Tako je. A naši sagovornici su Mihret Vokić i njegova supruga Alma, koja će danas, evo, nadam se, da malo priča s nama. Pa nadam se. Alma, hoćete? Pa eto. Jel imate tremu? Nema. A nemate, ali onako nešto ne volite da se snimate ja. Možda, jel? Aha. Dok je Mihret, čini mi se sušta suprugnost. Kaže Mihret, ma hoću ja. Ma hoću ja. Jel tako? Samo ukrađu, neću, ostalo sve hoću. Eto, super, tako i treba. Za početak, evo ne znam odakle da krenemo, vi Mihrete, imate volove, tako, tako, tako. Bavite se time. Pa ja, kako znam, za sebe od 86. otac, kako sam ja zapamtio tad, otac je držao godinama, znači, i mene su volovi odhranili, što se tiče toga, znači, ne stidim se nikad nigdje, čuvam tu tradiciju i danas znam imam volove, znači, i bit će i rekao sam, ja kad umrem svojoj djeci, njihova slika na mom spomeniku mora biti. Znači, njihova slika strogo. I ne bi ih alalio ni jednom kad to mi ne bi napravilo. Znači, sutra prestane građevni radim, nikad se ne zna. Kad čovjek, ne da u Bog, mora da pogine, da umre, da nešto, tako. Znači, moj otac je nas osmero iskolovo odhranio, 75 uloma zemlje kupio, 5 kuća napravio, sve s par volova. Eno i gore na sliki može, kamera kad bude da snimi. Znači, i danas dan ja to sve držim, radim, djeca moja nema šta i oni rade. Ako budu htjeli nastaviti, nek nastave. Ako ne budu, i to ne moraju. Samo nek baš znaju da su upućeni u sve to kako to ja radim i kako je to radio moj otac. I ja ću držati dok ja mogu i kad ne bude mogo, neko će i namjerivati kad bi platio, neko da i namjeri i bit će to. Vi rekoste, volite volove kao svoju djecu. Isto tako, nemam razlike. Ja kad sam na poslu, ja njih sanjam. Oni su me, znači, u krvi, u rukama, u krvi. Svuno, znači, oni su u mislima. Ima ovaj jedan, ja kad progovorim, znaju oni, oni su dole na njivi, ja dođem, posta progovorim ovdje, njega rike stoji. Znao po glasu da sam ja tu. Pa znači i oni vas vole? Vole, ja šta radim, vidjet ćete, evo prikazat ćemo to i napolju to, vidjet ćete, to je ekstra. Da. Kako je izgledao vaš život? Vi rekoste, otac vas ima osmero. Osmero, jesu. Kako je bilo živjeti tako u punoj kući? Dobro, dobro, svi smo radili, organizovali, bili, znači nismo imali problema nikad. Nas je 6 braće, ja sam najmlađi i 3 sestre. Sve 2 su udate, jedna je umrla. I tako da smo, mi nismo nikad problema imali, znači uvijek se slagali dobro, radili. I tako je to, kad je se svako poželio sve, ošao je svako sve svoju porodicu imao i tako, otac i mati su pomarli. Ja sam to naslijedio od nja i držat ću da bude mogu. Mi vidimo, Boga mi danas došli i opet puna kuća. Puna kuća ima nas, sedmero, ja i žena i petero djece, to je za nas. Naravno, kaj, kaj je mnogo djece, nije mnogo djece nikad. Yes. Nikad, ja kaj, Boga mi, ja sam znao prije dok nisam bio oženjen, košalje nečije djete u trgovinu cigara da mi uzme. I dam koliko vrijedi kutija cigara, dam i njem para, idi samo mi kupi, kaj neću. Ja svoje probudim u pol noći ako treba, idi, ode. Znači, svoje je svoje. I razlika je, nema govora, primijeti se na masi i na poslu. Gdje god masa upane, tu je poslu. Nema, šta ste odjelao dvoje, evo ja sam raskradao, sad ne radim ništa. Čuvam malo ovce, da mi nije ovo oca pobudalio bi, znači, s rukom od bolova, ne bi znao šta stavi. Nego tako malo ubijem dosadu za njima, prebacim misli, djeca rade što mogu i tako živimo.
svi na okupu, zdravi, veseli, ko što ona je rekao, ja sam čovjek sa sela, seljačkom sam dijete, veseo i zdrav od glave do pete. Aha. Alma, nešto ste nam se ušutili, hoćete li nam vi nešto reći danas? Što god pitaš, ja ću reći. Čini mi se ja preko telefona vas pita, sluša li mi? Pa, sad za sad dobro je. Dobro je. Dobro je, ja bi bila 18 godina u braku da ne slušao. 18? Preko čega bi bilo, hvala Bogu. E, pa čestitam. Hvala. A, u stvari, najviše sloga radi svemu, a što se tiče slušanja, znači što se dogovori jedno i podrška smo jedno drugom i to je to. Kompromis, jel tako? Kompromis. Pa kako ste se upoznali? Pa to, mi smo izmješali u tome u braku. Mi smo se poznavali prije braka i prije vezi. Zbog toga što moja sestra udata za njegovog brata i mi smo bili prijatelji. I onda smo samo obnovili prijateljstvo, eto, to je to. Baš zanimljivo. Eto, sestra me potegla sobom i... Dobro je, sad zašto ne gledali smo, budemo žaliti, neće biti dobro. A neće doći, zato ga dobro ste vi, jel da? Ne, ja sam glavni, ali uvijek kajem tako je želo. Tako je. Je li ima nekad nekih nesuglasica ovako? Pa bude ono, ali se sanira na lijep način, znači sjedeš pa razgovaraš koji sagi. Da. Ako su djeca na okupu, ako nisu, znači nas dve znamo kako ćemo da to riješimo. I nešto što nije za djecu mi iznosimo na svoj način. Ne bi voljeli pred njima neke stvari da se dešavaju, ne suglasica ima svagi, kao što rekao moj otac Rahmeti gdje ima, oni šenci ima i kukolja, već ima i kuće tako isto, ali opet dobro, sve je dobro, znači... Dobro je to, malo bitno je da smo zdravi, veseli, nasmijali uvijek. Jest, jest. Vidimo, ja, čim smo došli i sjeli, ja sam mogla da primijetim da su dječica ku pupice. Pa djeca su nema, vaka su mirni, pametni. I poslušni i sve, nadaleko, ništa su oni naši. Nije gdje su naši, da nešto kajem sada, neko misli, ali nema ovakve djece, ja mislim u daleko, evo ti on. Njegovi je vršnjaka ovdje imao dosta, recimo, ali ne radi ni jedan kol, on radi sve živo. Znači sve živo, nema uvijek da ne zna i da ne mere. Ja kajem nekad dijete polako, i ja sam uko, pa evo došto sam došao, polako. Ali no bi ja se čuval, naučit će, mladi je još što me rekao. Jest. Pa, jeste li vi to njih tako naučili ili su oni jednostavno takvi? Pa mi smo naučili uzase to sve tako. Mi je te radio u Sloveniji, oni su bili sa mnom. Onda si, ovo ono, borili smo se sami sobom. Nisam dala da nešto drugo, recimo, da i neko mete, da nešto, ili da ide lošim putom, to nisam dala. Oni su sa mnom, ja sam njih oko sebe i oko njega i tako da smo, uvijek smo sjeli, kopali, uvijek smo imali nešto stoke u štali, jer tako da se borimo sami sobom. Da ne bi neko pomislio sada ja kucam nekome na vrata, a da sam gospoda, znači mora da se bori za svoj hljeb. Znači to je. Sve ovo u životu mi što radimo, ja kajem nikad oni ne bi želio recimo da oni rade što ja radim, ali ne znaju. Jest. Znači da zna šta mu treba u životu da ga zadesi, da mora to raditi. Ako ne zna, onda gledajte, ko što umane otac kaže, kad je bio vamo živio, Amidža mu bio kad je počeo košaru, ne, košare se prije plele. I kada ja počeo da pletem sebi, ne znam. Počeo kada je okretat unutra, one pačurove, znači, ne možeš ti izleći, to bode uleđa. I kao Ramiđa mi kada je moj hoda i gleda, neće da mi pokaže. I najšao je kada je neki čovjek prolazni putom. Šta radiš? Kaže, a i u mene otac ostao i brat mu sjeročao, otac im poginuo za ovo rato. Ostali možda veliki. Šta radiš? Kada je pravi kuću, kada je ne ide to tako. Ja kada je ne znam bolje. Čovjek je kaput sa mena baci. Par on je redovam opleo kaj je ovako to dijete ide i da sam naučio. Znanje uvijek dobro dođe, nikad u glava viška ne boli. Sve što više znaš, ja kaj mi ja radim na građevni i po zanimanju sam tesar. Dakle, ali uvijek gledam što više da znam. I ako mi ne treba to pitanje šuti, neću ja sad se govoriti, e ja to znam, nego šutim. Ako me zadrši da moram ja to odradim, nikakav problem nije. I takvo znanje nikad nije viška. Jeste. Koja je vaša uloga, pored toga što ste domaćica, majka, ili nešto ovako oko volova i to radite? Pa namirim kad njih nema. I kad je potrebno upregnem sa djecom, znači gonim s djecom i sve to tako ide. Bez da ne mogu čekati, ovaj ode u školu, jedan ode u školu na posao, znači ja ne mogu čekati da oni svi se skupe i da oni ide na mir. Znači to što znam, znam. Znači nije mi teško otići na mirti, nije mi teško upregnu s djecom. Ne mogu sama jer ima ovaj jedan bijeli junac, on leti na žensko, a neće na muško. A onda kad su oni ne smiju, tako da. A ovako inače su mirni, znači neće ništa. Baš kad upređemo znaš da će glavom mahnuti, tako da.
Ej, rekao ste, sin je vrijedan. Kako vi ono ispričaste nama? Vi ste otišli na posao, on ise kao drva. Ja. Ja. S koliko godina? Pa peti razred škole krenuo. To je to. I danas dan oni to sjeku oba. Ja ne mogu ruku, ja sva drva su oni isekli, rade i sjeku sve, ja to ne mogu. Aha. Ako da orijemo, ako da sijemo, svi smo zajedno. Uglavnom rade sve živo. Ja kajem i hoće, nema govora, hoće uzame, šta god ja radim duše što, što stiče mene. Ja bavim se potkivanjem konja i sve, sve živo radim. Znači, nema što stiče drveljarije, poljoprivrede, sve u Boga znam. Znači, samo što ne mogu sad za rukom, evo ovaj jutro me jedan pitao odavde komisija, jutro je bilo mogo potkova konja, rekao ne mogu Boga me rukom ja maknuti. Onda, ovo za svoje potrebe, sve živo. Ja sam to sve naučio i ja od svog oca. Evo ti, ja sam inače, kaj ovako neđi kad odem, pa mi narod ne vjeruje. Ja mesa u životu okusio nikad nisam, samo piletilo. I kad odem neđi da radim, kaj narod neće da jede. Ja da, ona više puta dođe kući glada, da, dajem da jedem, kaj što nisi jeo, pa narod da ja ne mogu. I narod mi ne vjeruje. Ali oko mesa, radi, znači i to, mesa, znači i to radi, sve naučio od oca. Kaj uči dijete, treba će ti u životu. I tačno tako to treba, nešto ti zapne tamo, vamo. Evo, nedavno ljeto smo bili gore u njivi i bunde neke je bilo i udali nam se u bundu. Kud u njezin telefon bio, ispade u njega, razbi se, ode display. Ne meramo nikog da ne zovemo. Tamo ja ne mogu ruku. Ja to sve znam i izvaditi sve, ne mogu ja ruku. On jeli i koko njeg i ona daj da izvadi tam da spasimo, drz, ne mere. I na kraju ja napipam, a ne merem ja ruku. Ja mislim, ovom rukom izvadim. Ali nešto ja se pouzdam da dijete drži, reko otkin će mi ovu ruku, šta sam dobio, ništa. I opet uspije izbade spasiti. Moraš da znaš sve u svemu, ne do Bog, upol noći, upol dana, da zatreba da znaš sve svoje, šta treba u životu. Jeste. Koliko dugo potkivate konje? Pa znaš kako, od posle rata ja se nisam bavio time, nego sam gonio i ja, ima ovamo u Grečanici, umro je Osman Mandalović. To je jako dobar kovač bio. I od njega sam ja to sve naučio, on kad je umro, onda sam i ja potkivao sebi, potkivao ovako ovoj djeci ovdje, on dočeraju, viće, bil nam potkovo, vi, nije problem. I onda kad ja, ako sam na poslu, oni mene ne zovu, viće, kad dolazim da pripremimo, ja to njima potkujem, znači sam. Mm-hmm. I znači, svime bavim se, sve živo. Pa je li teško potkivati? Ma nije. Nije, ja to za sad vremena potkujem, jer ako nje ode more, ali šta hoće. Dakle, vi ste iskusni. Ma sve živo, sve, što se tiče, radim sve. Pa ovdje u vašem komšiluku, Alma, ima li ko ovako vrijedan kao mi? Pa što se tiče, svi su oni vrijedni, pogotovo recimo ova Burovca Vukić, Amilija, znači oni su baš obzirani. Ali upe nije, niko nema ga vod u selu da se nađe, nije u selu na kantonu, da radi sam. Ja ti sad rekao, ja i kad sam na poslu, dođe me slobodne, znači moje slobodne nema. Ja sam, jer u njim je onda treba živoka, onda žica, onda pokosit, onda ono, znači nikad mnog odmora nema. I kad je kiša, ja odem, odo omčama, odo malo, odo ne, znači nešto radim, samo da ne stojim. Jer sam bio u Sloveniji, kad sam radio 2007. imao sam poslovođu jednog tako zajebanog, zapalim cigaru i ne znam da je izgorela, već čujem da mi rukavica gori. Znači, dušu nam vadio. I taj tempo sam ja tad kod njih uzeo i danas dan ja to tako radim, ja ne umijem sjesti. Znači, umore svjedanja ne ima. Što tiče toga baš je vrijedan, vidim po njegovoj firmi, po svemu, on kako nas kradu, znači nema sedmice da se oni nisu obratili prema njemu. Jel treba nešto, kako si, jel ide nabolje, ovako dođe dva dana na slobodni i on ta dva dana iskoristi u poljoprivred ili nešto tako prikuje ili ovo ono, kad pogleda sama noć dođe i to je to. A što tiče firme, ovo je moje, to ti je firma Vektor Integra iz Sarajeva. U Bosni je nema bolje, nigdje, ja garantujem. Što se tiče i poštenja i svega od Boga. Ja kajem vas imao ponuda da idem za Belgiju, da idem, nema gdje nisam. Ali kajem ne, dok bude mogu raditi u ovoj firmi. Jer su zadovoljni i oni sa mnom, a ja sam više s njima. I neću mijenjati nikad. Kako mirate izgleda jedan vaš dan, ako vi toliko radite? Odmora kažete nemate. Je li vam možda to oko volova neka vrsta odmora? Vjeruj da jeste. Jest, ja kad se kod ja se odmorim, Boga. Vjeruj da jest, ja s njima i s ovcama uzom se tako malo, s ovcama provedem vremena tako, s njima ja se odmorim, kod ja. Ja gore, baš trito sam gore na ranču. Ja gore kad odem, to je priroda, to je prelijepo, odemo svi ovako, joj, kajem samo nam hljeba ispeci, ponesemo tanjiraču, sve gore, budemo gozdao svi. Ma prelijepo, samo ti će i mi, nema žive duše, odvojeno od puta, nema vozila, nema ništa, milina. I tako da se ja odmorim, a što se tiče, nikad nisam rekao da sam umoram, da ne mogu.
nikad, upo u noći, noće da me neko probudi, ajmo, nije problem. Pa kako, Mire, ti imate toliko energije? Ne znam. Pa pijeda, ne neđi vrati. To je to. Ne znam, Hamada je to tako u krvi i od oca ostalo. I on je bio borac, radio je Hamada, sam ja to povukao na njega, znači, nikad nisam rekao, ni, i na poslu kad sam. Nikad nisam rekao da ne mogu i da neću, jer vam ne do Bog bolesti. A ovo ostalo, sve ide kako treba. Ja, Alma, evo, iz razgovora sa Miretom mogu da zaključim da je on, znači, cijeli dan je on u pokretu. Jesu. Tako, od jutra do mraka, jer kažete, dođe noć, legnemo spavati, gotov naš dan. I kad je u firmi bio dok je radio, još se on vodi u firmi, ali pošto je sad neskladao, pa ne može da radi. Aha. On dođe na dva dana slobodne, on ta dva dana provede u radu drugom. Znači, nisu slobodni uglavnom. Nisu slobodni, jesu. Evo ti baš skoro, skoro ulaz u njega kola se pokvarila ova od lobova, ja neskladao ne merem da popravim. I tražili kola da kupimo. Daj da kupimo kola, imaju ovdje u selu u komšijena bila kola. I ja ga zvao, rekao, to njemu govorio, rekao, napiši mu poruku, bil prodao. Kad nije mu javio, kad jedan dan je ako dovača, on gore dođe, daj mi prodaj kola tamo vamo. Kaže, o meni mene kola koliko koštaju, koštaju me veliko slušaj, kaže, staj, evo 200 maraka za kola. Ako hoćeš, daj mi kola, 200 maraka za kola, ja ne mogu praviti svoje kola. Ako nećeš, vuči na otpad, vidi koliko je 100 kila gvožđa. Znači, vuči na otpad. Kak i ono će za kola ko za golfa dvojku? Neće ja to voza po putu. Ja njemu kažem, znaš šta ćemo mi, kažem šta. Mi ćemo ostaviti 700 maraka u džepu, ja ću do zore kola napraviti. Cijenom rukom. I tako i bilo. Došao kući odgovor od ovalca do zore, ja sam njem kola napravio, evo i vidjet ćete, evo i do pogonu radim. Cijenom rukom. Pa vi ste čovjek za sve. Znači, ima je nema. Znači, ja dok sam, dao, dok sam radio s konjima, nešto se obatali na kolima, na ovo, od horme, od konja, od bolova, do zore to je napravljeno. Kod vas nema, ne može. Nema, tako. Toga nema. Neće biti dok ja mogu hodat. Kad ja ne mogu, onda nek se boji dobre, svako kako more i umije. Palma, pomaže li Mikret ovako šta uopće? Ne. A, ne. To ja ne znam, to ja ne znam. Mi se miješam. Oko djece i kuće to je moja stvar. Znači, da li dijete bilo bolesno, da li šta je, da je to, tu sam ja. To se ja ne unosim. On samo, u čemu mi pomaže da djecu vaspita onako kako on misli da treba. Da im podrži nešto, da pokaže što valja, što ne valja, to je to. Ovo je sve moje. Prostite kuće, mene kuća, da kajem tako, da se izrazim, ne zanima. Nikad je nisam pitao, recimo, treba li ti nešto u kuću ili ovo, ono, znači, znao šta ti treba, kupi, sve što, znači, to, eto ti kuća, znači, snalazi se. Šta treba kupiti, jer ne merem ja, to nije ni logički da ja nju sad pitam, treba li yes, brašno yes, ili nešto, yes. Znači ti si domaćica, treba da znaš šta ti treba i nabavljaj sebi, to je to. A što se tiče vani, nikad ni ja njoj nisam rekao moraš ovo, ti znati li moraš ovo, znači to je moj posao. Vidim, sve što mogu pomoć, znači ja idem, nije teško. Jer mu s njim montira gumu, to nije teško. A, i to znate. Pa, to što neku rođ, ja s jednom rukom ne mogu sam probili, daj, hajde vam. Sve, nema tu u nas, što stiče, ja kajem, evo Boga mi, ja se sad ne bojim, evo, ne radim, evo 3 mjeseca, ruka je pukla na 3 mjesta, znači imao sam gips do ovdje, sad su mi stavili opet 29. ne znamo ću mi s kim, s jednom rukom se ne bojim, sad ko hoće sad nije, šta hoće da uradim, ništa, ja motorku sad ću upaliti, eto može snimit, ja stanem na nju nogu i upalim mi jednu ruku. Znači nikakav problem nije što se mene tiče u životu, ja se stavim na glavu, pošto ona rekao kad me bacim, ja ću na noge ustati. Pa vama, znači Alma, ni u jednom momentu ne može biti teško s Mihretom. Nikad ne može biti teško. Znači, on se uvijek snađe. Pa snađe se, znači, bilo je vremena, dok je radio s konjima, to je bilo dani komada, tako kažem. Uh-huh. Znači, danas, ako smo kupili žito, moramo sutra brašno, ali on se brzo snađe. Znači, da, ako sam rekla nešto Mihrete pri kraju, ja znam da sutra ima. Znači, nije dozvolio da ja nemam, da je došlo da ja nemam skroz, da sve to, znači, ja znam da ću imam. I s obzirom da on tako ovoga, puno radi. Kameru. Aha, ja, vidim. Hoćeš li i ti da budeš ovako kao svoj otac? Volio bi, jel da? Fino je to, fino. On više voli motorku, nek mene, ja sam 300 maraka platio motorku. Aha, je li istina to? Jes. Jes. Imao sam motorku 8 godina. Aha. I nešto je ja došao s posla, trebao nešto zagrađivati, pa pokvarila se bila i hoće i neće. I meni to ide na živce, ja to ne volim, znači ako je ispravno, ispravno. Mm-hmm. Što nije ispravno, to baci i gotovo. I ja njem kajem, izišao ja bi obukao se tu da radimo, da idemo zagrađivati, neće motorka. Bac to tam, ajmo u Urvince, 1300 maraka, najviše u motorku muzeo, eto je tamo.
ide 26. Znači, uzao mu novu motor koji radi, nema što. Jer ja ne volim kad ode bušom, rećemo odemo od drva, daj ključ, daj durpiju, daj sacige, daj, znači, daj motor koji gorimo i ne trebate više ništa. Lijepo je to kada imate nekog da naslijedi, jel da? Ma lijepo je, šta je? Evo ovaj mali, ovaj dok je išao u školu, on vijeće s voloma sve, on to namjeruje voda, vede pripilje, sve radi, živo. Znaju i hoće, ne, ja šta reći, znaš kaj ja hoće. Aha. A ima cuca sedmi razred i ona ide s njima, znači ide. Evo, motorke. Ne znam da li ćemo mi kopat, da li ćemo sija, da li ćemo u drva. Ona je aktivna tu. I u kuću sa mnom ako nešto treba pomoći tako da. No, ne znači što je ona ženska da mi ne idemo u drva tamo. Pa mene smeto zbile ruke, ja kad ne znam treba nešto platim, mene bude sramota da platim. Takve su mi ruke bila da. Svega. A nije i dvije, šta će, nije dvije, ali nije dvije šta radi s mamom, a? Mala sebe se igra, ova hoće. Pa dobro, ona je još mala. Koliko imaš godina? 4. A ti? 7. Jel pomažeš tamo? Šta? Svašta. Svašta? Jel istina to, mama? Ja što je pokaz, svi su neaktivni, dobro. On, kad recimo, ja imam visok pritisak, onda baš kad me obori, Mir na poslu, on je tu aktivan. Ili kad je djete bolesno, on cijelu noć neće zaspati, on će presidije sa mnom, sve čuje se mama boli ili mama boli. Ako treba doktor, znači on se za 5 minuta snađe da se to djete vozi doktor. To je stvarno, da se kupovalo. Ali mislim da ste ipak vas dvoje zaslužni, zato što su oni takvi. Pa jesmo. Ja uvijek gledam naš kako, da budu, da im izvedem napravi put, da budu pošteni. Što je najvažnije, da budu pošteni. Pa tamo kad bi najviša je vjeda bili, ali budu pošteni. Znači, samo poštenje, od lopovluka, od ovoga, od onoga, od hodanja, nema to ništa. Kogod hoda, taki je putom završi u potuđije kućama, nema niboga svoga ništa. Znači, radi pošteno i ne boj se. Ja ću ovako iskreno da kažem da je to stvarno za svaku pohvalu, način na koji razmišljate i naravno način na koji vaspitavate djecu. Danas je toga rijetko ćemo to negdje vidjeti. Pa rijetko jest, vjerujem, ja sad rekao za ove volove što ja držim. Meni dosta naroda kaj na poslu radi kolega, kaj kupi sve frezu, kupi sve traktor. Sad znači idu plaka iz fabrike, da doće u nauju, ja ne bi dao ovaj par lobova. Znači, nema šanse da bi dao. Jer njih volim i njih držim zato što su me odhranili i otac je to držao. Ja ne mogu bez njega, ja bi kad bi to prodao, ne dao Bog. Ja bi umro za njima, ko što je umro jedan ovdje čovjek. Za volom, a i ovi, drugi je bio po redu, žalji. Vi ste nekako, znači, emotivno vezani za to. Pa jo, i kad vidi mene srce ko kuća, samo kad ih vidim, da ne radim ništa s njima. Znaš kako, oni, recimo, on jest to voli tradiciju, sve to normalno, ali koliko su ti volovi nema prilijedili s tem? Znači, mi ako nećemo ostati djecom gladni, ne dobog nečega. I da ti pravo kajem, najedilo je me dosta dok sam radio po poslu. Dođeš kući, recimo na 2-3 dana, trebam sebi da izvučem sijero, drva privući. Dok sam ja kod kuće, ne možeš naći nikog. Kad je radna sezona, svako sebi radi. A nako moj, sad, mene nije sam otao 12 noća, sajmo djecom i se dobuj do zore. I ja onda opet na posao, mi smo svoj posao odradili. I zato ja to držim za svoje potrebe i neka i znači kaj mi ču kaj jedu ti, nek jede, ne mre puješ, znači nek jede koliko hoće. Znači vaši volovi dijele prvo mjesto sa porodicom, prvo mjesto, znači ne do Bog, to sam rekao, samo da se desi ne do Bog smrti kome od nas ili bolesti. Tad bi se možda da ne bi imao nikakav način da se spasimo, tad bi možda probao drugčije, znači ne mre i kupit niko. Eto ja ću da vam se zahvalim. Mislila sam da Alma rekao, Boga mi neće pristati, neće. Mislila sam kad sam vas nazvala, rekao, pridobila sam ja nju supe. I kad smo došli, vi se nešto tamo izmakli. Ma nisam se ja izmakla, baš nisam. Pa baš te fino priča. I svaka vam je bilo pametno, što je najvažnije. Ja, pa jes. Nije samota nikad bilo, znači samo da pošteno živim, a nije me samota bilo nikad, ništa. Jeste. Sve što je pošten rad, to je ispravno, tako je. Eto, ja ću još jednom da se zahvalim i da vam poželim i vama i vašoj djeci da uvijek budete tako pametni i da slušate svoje roditelje, jel važi? I eto, da budete živi i zdravi i da prođe i ta ruka, da to zaliječite pa onda da ako uživate. Ako hvala i vama koji ste došli od tradicije Vokić, znači eto, došli ste, snimili ste i to, pa... Ćemo dalje vidjeti opet ako bude, ako Boga ljetovska, bude dobre prilike gore na ramke. Ma može, naravno. Da dođete gore. Vrlo rad. Gor će biti još bolje i tako. Može.